Svake 3 sekunde jedna maloletna devojka stupi u brak bez svog pristanka i uglavnom za mnogo starijeg muškarca, a procenjuje se da godišnje u takve brakove uđe 10 miliona devojčica. U Srbiji oko 10.000 devojčica stupi u brak na godišnjem nivou. Dečiji brakovi nisu romska tradicija, rečeno je na konferenciji. Mi smo u tom mesecu imali akciju da dečiji brak nije romska tradicija i u anketiranju svih na teritoriji Republike Srbije dobili smo izvanredne rezultate, tako da ćemo to predati institucijama i kada ta anketa se završi vidit će se da zaista taj dečiji brak nije romska tradicija. Ugovoreni brakovi su sasvim neka druga tema, ali dečiji brak zaista nije romska tradicija, jer preko 10 miliona devojčica se godišnje uda. Nisu to samo Romkinje, ali se to nama pripisuje i mi smo ovom akcijom od mesec dana dokazali da zaista taj dečiji brak nije romska tradicija. Romkinje su obzirom na tradicionalni način vaspitanja spremne da se uključe u političke tokove. Emancipacija Romkinja poslednjih godina razvija se unapređenjem rodne ravnopravnosti i pripadnosti romskoj zajednici. Vojvodina je još 90. godina bez dekade Roma, bez odluka Ujedinjenih nacija, uključila sve ono što je progresivno u Vojvodini u borbu za bolji život Roma. I kada pogledate unatrag, sada vidimo jedan problem. Stasala je mlada generacija obrazovanih Roma i Romkinje. Završili su fakultete, stekli su stručno znanje, međutim imaju problem da se zaposle. Zato što i tako obrazovani, što nije bilo često u romskoj populaciji, nailaze na onu čuvenu rečenicu nemoj njega Rom je, kao nemoj njega žena je. Kad kažu nemoj njega mlad je, on će i da ostari, a mi žena i Romi ostanemo Romi i žene i to je posao kojim će se baviti i ministarstvo, posao za sve, obrazovane pogotovo. Ženske romske nevladine organizacije raduje činjenica da su devojčice danas spremnije da upisuju srednje škole i fakultete. I to je jedan od pokazatelja da njihova zajednica polako, ali sigurno, ulazi u tokove savremenog društva, rečeno je na konferenciji. Mi smo građanke Srbije, svi zakoni naše države nas štite i obavezuju državu da nam omogući da ostvarujemo naša prava. Mi kao žene, Romkinje, našim radom pokazujemo da mi jesmo profesionalne, da mi jesmo odgovorne i spremne da zajedno sa državom radimo na unapređenju naših sunarodnica. Grad Novi Sad je dao ovu skupštinsku salu, znači otvorio se prema Romkinjama, dozvolio nam je da organizujemo ovu konferenciju, tako da je to isto jedan gest, jedan dobar znak da grad podržava romsku žensku mrežu Republike Srbije. Za dan završetka kampanje odabran je datum kada se obeležava pola veka od prvog svetskog kongresa Roma koji je održan u Londonu i na kome su donešene istorijske odluke. Tada je usvojena himna, zastava i naziv Rom, to jest Romkinja, što definiše svaki narod na svetu.